Ubica je iskusan sa sečivom, jedan precizan rez. Ovo je Kaludžar. To ime se ovde ne spominje. Stavit ćeš u izveštaj ono što ti ja kažem! Ti ćeš da ucenjuješ šefa tajnih služb. To je strašan problem. Odobren. Bomba, bomba, ljudi, ima bomba! Vi ste ubili Nevena. Gde je glava? Mlati tim pištoljima, će da me ubijaš. Jer ti stvarno misliš da ćeš odavde živi da izabiš. Senke nad Balkanom od 22. oktobra, nedeljom u 20 časova.